Alcatel portfolio pametnih telefona ove godine obogaćen je za modele 3 i 1S, koji se na prvi pogled ni po čemu posebno ne izdvajaju, ali prilikom testiranja uverili smo se da je reč o pametnim telefonima koji su stabilni, brzi, pouzdani, izdržljivi i po mnogo čemu kvalitetni. Model 3 je nešto većih dimenzija. Ekran mu je veličine 5,9 inča, dok je kod modela 1S 5,5. Oba displeja su HD+ IPS LCD sa prikazom od 16 miliona boja i veoma su slične rezolucije. 720x1440, to jest 720x1560 piksela. Alcatel 3 svoj rad bazira na Qualcomm SDM439 Snapdragon chipsetu i Android 8.1 Oreo operativnom sistemu, dok su kod modela 1S na snazi Android 9.0 Pie operativni sistem i Unisoc chipset. Kod modela 3 baterija je nešto jača, 3500 u odnosu na 3060 mAh koliko je prisutno kod 1S telefona. Fingerprint senzori funkcionišu besprekorno i smešteni su na poleđinama inače fino dizajniranih uređaja. Konkretno, kod telefona Alcatel 3, čitač otiska prsta je odmah ispod pozadinske dual kamere koja se prilikom testiranja dosta dobro pokazala. Jedna od 13 i druga od 5 megapiksela u paketu sa dubinskim senzorom, LED flashom i f/2.0 otvorom blende pružaju mogućnost beleženja kvalitetnih fotografija i videozapisa. Slično bi se moglo reći i za dual kameru kod modela 1S, s tim što je kod njega razlika u tome što je jedna od dve kamere slabija za 3 piksela. Sve ostalo je manje više identično kod oba modela kada je reč o pozadinskim kamerama. Selfie kamere su i više nego korektne, a upravo se kod ovog segmenta očekuje da naslednici ova dva modela načine korak napred.